Na pompu. Smo legijom da razpravljaju neki. Mi se na ovu gosu treba. E, ljudi, ako mi treba još išao u gosu, znači u komentaru. Što ti deraš? Nemam bog. No me, ona idi tu preko Instagrama. Ne želim da budem ljudi. To smo i te kuma puš patike. Ne, nisam mi pošao, ne sredite spatike. Kako se vidjeli tijenke puš. Tiket. Približim lepo da bi dene, moj da se te kva. Ja se pušim. Čekaj, se ve ovdje ima napisano pijen. Ona da te gledan djeli na kumar, moj da imam. Kumar je mam. Evo, ovaj pa te guje! Baš me dobro. Smo iz... koja je majster? Ne znam što su majster, a... Uči se rajstom. Boj! Bože! Boga! Boga ti ja! Boga ti ja! Boga ti ja! Boga ti ja! Evo ti ga na treneri ti. Prišto, evo ti. Gledajte ovo. Ja ne mogu ovo. Jedi bojna, već. Jedi bojna, moće. Dar posao snima, evo ga. Može? Znači ti, evo, ova pesma, što ste mogli manje izgledati. Evo, ljudi. Ova pesma, gdje ste snimali, evo, jedinom zvezde. Film. Neći bukule. I imat ćemo slobno vreme, ja da ću da vam snimam i tako. Smaraj! Snimi ga. Da, vidjet ćemo se posle. Dobar dan! I tako. Grčka ili? O. Nemo ti mi da žlad. Grčka, grčka je baza, ide? Možda. Sabor ne trekao ovdje u Česku Karlovima. Da. E, to mi kaže na imin kanal. Kisi! Ajdemo kako da ćete gledati to što vidite i to nas baš i ne zanima. Ja sam mi jednu kato. Ovako, ovo je kao gimnazija neka, to je isto kao škola srednja, ovdje isto je, što je obrže, crkva gospodina, nešto, da. I bili smo i tu, nego nismo mogli da osmijelamo, zato što svi smo danas ja, zato što ne išto dozvoljavali, i tako, sad se malo šetamo, malo se smaramo, evo ovdje moj drugar iz udeljenja ovdje. Sad je, nema pojma, i snimat ćemo posle. Da, to je taj gimnazija. Nisam mogla ništa da snimam, da će pada kiša i baš je glupo.
Sada imamo slobodno vreme i još nekih sat vremena možemo sami da se šetimo, da obiđemo šta nam nisu pokazali ovi vodiči i da sedemo u neki kafić ili šta god. Pa oko pola pet treba da se nađemo. Snijam. I onda oko pola pet treba, da. I onda oko pola pet, Viškila smo. I oko pola pet trebamo da odemo do autobusa. U četiri trebamo da smo. Dobro, u četiri da smo god. Trebamo da odemo do autobusa i da idemo, da idemo u hotel. Posle bi imamo neku truku, naravno to će da vam snimam kako se spremamo i tako dalje, imat ćemo večeru. I evo ga, lepo! Da, inače oni su iz druge škole, našto si snima to u prošli žari i se ven drug vrace. Dobri ti dan. Sad sam neke kapiče, nije za neke odvrte kolače. Ja vidim. I posle idemo tu negde. Ovi kolači ne znam kako kurac ne valjaju. Ne, ne, ne. Bela, to sam ne užas ovde. Sad čekamo da uđemo u sobe i da odemo gore u sobe i da se spremamo za žurku, ćao. Sad se tušira, mislim, sad se tušira. Ne znam pojma što. Ja ću sad odmah da uzlačiš na tvoje bolje. Ne znam pojma. Ovo, sam se tušila, tako ja ne boli glava. Sad imamo večeru, kao po peti put što se ponovila. Evo ona sad da nešto zelnja. I ja sad ću vam pokažem s ovu kamaliru. I onda ulazimo. Soba nam je... Ne, čekaj, soba nam je 303. Ovdje ima neki normal. Nećemo stavljamo stvari koje nisu puno danas. Ovdje su stavljamo neke jačne i to. Ovdje ima ogledalo. Ovdje je Ana. Imamo televizor koji vrat ne radi. Ima neke polete tu su stavljamo stvari. Imamo 4000 pošto nam je soba 4000. Ovo mislim da je klima. Ali što mislim da ne radi. Kao prozor? Ne, ja sve kada imam to. Ovo je ovdje veselica Sara. Kupata ću vam pokažem posle. Ovdje imamo telefon i sos pozivi i tako, to je bio mali room tour, znači naše sobe, ću malo pokažem hotel, ovdje pasirimo. Šta se čekate? Pa je to sa ti dvama? Mi smo negdje na kraju tu grada, mi smo u centru, ne vidim. Evo, Ana, ajde Ana, mi pokažemo hotel. Ovako, ovo je duši hodnik. Ovo je hodnik u kome smo svi mi. I desno je nastavnica. Ovako, ovdje, na dole kad se ide, ovdje vjerovatno večeramo, ručamo i doručkujemo, tamo je kuhinja, ovamo dole, pošto vam pokažem najbolju sobu koje su naši drugari, ovako ovdje izgleda, i na dole rezidencija ima, ovdje su isto neke sobe, vjerovatno su neke isto koste tu, i dole ovdje kao da prijatelj se gdje mnogo, ovdje ima nekog. Nema nikoga. E, ovdje ovako ovdje izgleda, da vidimo da ćemo nemojte. Kažemo da. I ovako to je hotel. I ovo, to smo čekali. I... Tu je lepo, ali sobe baš već su nešto. Ovdje mi je zvara to kuhinje na prvi. Hvala ti sad! Sve da sam to nisam snimila. Ovo, ovo, svi! Jelava je! Ajmo, ajmo, ajmo! Mali, ovaj se nije nešto na lobi, ovo. Svijem, ovo je prija. Pešoljeva i dukubina. Neku piletu, ovdje krastavac, ova Emilija zajela, kaže malo joj, brate. Evo, svi jedu, tu smo, jedemo i tako dalje, i tako dalje. Ovo ću sve, naravno, pojem ću, trošim i repete, brate, na osam gledan, i čao. Spremili smo za žurku. Evo moj make-up look. Sad trenutno tražimo ključeve od sobe, jer su izgubili. Evo kako sam se obukla. Tako, pa ćemo da vam snimamo za žurku, evo kako su izgubili ključ. Koja je zgubina? 15% mi je, evo sad smo na sadu u centru i sad idemo do hotela na žurku, evo vidite. To je, nemam pojma neki dobro. I tako. Evo je MC. Tu su neke radnje, ajmo i hodamo. Hodamo do hotela, evo je moja lepotica.
i tako. Glupa što trebamo da imamo pešaka dok htjela, ali nema veze. Hvala mali kutalere, lele, milionere, neću si gura po mene. Sad je za dva i nešto, ovdje se zbrao. Ona pegla kosu, da se... Sad ćemo ti idemo da pratimo... Šta? Šta? Bez ovud. Eške! Kuhinske leptopice. Lopite se na naš kodu. Ne vedi, to ti ti spavšo da nas idio, dolazi malo, pa kjelo nas da se ne vedi. Razredna. Razredna, pičo. Razredna. Razredna, pičo. Pičo razredna. Moj, da pali se pačiću, radi da pišu. Ti je nemo nešto, to su bio. Ne, ja sam peri. Se, gledajte se. Ođa, gdje ti? Reko mi. Evo da se hrvim se. Ne. Pelu, koliko sati? Četiri ujutru je. A šta? Ljudi, trenutno smo za obratu. Evo ovdje neki, ne pojma koje su ovo životinje. Kako je za ovo životinje? Sad ću da vam snim neke životinje koje su malo lepše, ali evo, neko krokodil na obratu neću. Životinje u Loškom vrtu, kao što možete vidite, ne znam koja su vrsta. Samo naša komplementa mo bombu. Mi smo zanzibarski čkama. Evo, gepard. Geparde. Da, jesam htjela da kažem kuc kuc, ali... Neki rakunčići. Ja, vidite ljudi, dobar. Anzelina, pazi prvi. Nema blic. Neka pećina je tu. What the fuck is this? O, fuj! Ja vidite hijenu, ljudi! Jel vidite? Evo je hijena, ljudi, opet vam snimam da vidite bolje. Ja, ljudi, vidite lava. Kako je sladak? A mnogo veliki. A čega on sam živi ovdje? A ne, ima i ovdje ženski! Jebačice, brate, gledaj. Jebačice. Brate, ovo tebe harem, bacaš pare. Evo on tenutno spavka, malo se umorio. Ima previše posla danas. Ljudi, ovamo su žirafe, ne znam koliko vidite. I ovamo su zebre. Gdje su zebre? Evo ih zebre, tu. Ovo ih nojevi. Koliki su, brate, znam si skočen. Jebi, jebi, brate! To je to. Malo ovoga, malo i onoga. A ovo su klaniče, znam koliko se vratu. A ovo su mali, ne znam koliko vidite zbog svjetlosti. Pozdrav, zapratite mi na Instagramu. Beži, bre. I ovo je rakun. Ovo je nova vrsta otkrivena za Oškog vrta Aleksa Stanić. Neki tamo babuna lop. O, što smrdi, nemoj be Matija! Pa ne, znaš što je ovo, zato je ovo. Brate, govno, ovo tamo pišaju. Bizoni. Ovo su koze neke. Koze! Gledaj koze! O, gledaj! Ja vidi, koze si. Evo, neće da ložila na tebe, boje, ako hoće da dođe. Ne! Ne! Koliko lepo cveće. Ćao, noju. Al
Markos. Bidon. Dobro jutro. Kaži čao. Ćao. Kako lep. Evo ima još neki lav ovdje. Lavu. Hej bebo. Gdje ga? Jaoj. Samo da sednemo negdje, ja ih dvojcem. Ali koliko ja vidim, nemam nikakva klupica. Tako da smo sad u potrazi za klupicu. Slobodno vreme. Što mi se sviđa? Ovo, ali pada kiša, tako da ćemo da vidimo da ćemo da uzmemo one bicikle. Za... što možda sada ti... što se smiješ, kretenu je? Ej, mislim da ovo knjiga utisaka. Ajde napišemo nešto. Ovo... hoćemo one bicikle, vratno, ako nisu se... uzete... ljudi, ja mogu da sam... ej, evo ti prodavnice. Hoćeš. I tako, pa ćemo posle snimamo. Samo izbaciš ja tu bi. Što? Pa imat ćeš više pregleda. Da, imat ćeš više pregleda. Ovo, ja sad vozimo ove neke retardirane bicikle. Mada nam je čovjek rekao da ne smemo brzo da vozimo. I 400 dinara je za 15 minuta, kako sranje. Evo ti vole! Brej! Daj, opet imaš bum, unišajim se. Došu će i sad. Došu! Ajde, motaj malo požaj. Motaj, motaj. Punom parom, punom parom. Punom parom. Nemoj opet, nemoj još jedan koga, nemoj. Nije još jedan. Ja znam ovo padao, nemoj. Ajde. Aj, krenimo. Šmorsuk. Malo smo pali u travole, ja vete. Deste! 25! Pum, gas. Ajmo, pet, ajmo. Odjela, to je to sine. Imamo slobodno vreme, nekih 2 sata. Užasno pada kiša, užasno je vreme i htjeli smo da stanemo u autobusu, nego nam razni nastavnici nisu dali, zato što su... neću kao ovo, pa ćemo sada da sedemo, možda neki kafić u neku radnju, nemam pojma, pa ćemo vidimo što ćemo da radimo, da ne pokisnemo kao pičke. Ajmo. Da, ćete to raditi. Sad ja ću to raditi. Ajmo. Ne, ne, ne. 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 Ne,